pandemije korona virus uzdrmala je čitav svet, ne samo u domenu zdravlja ljudi. Stručnjaci procenjuju da je posebno poguban uticaj na svetsku ekonomiju. Slične situacije kada je Srbija u pitanju. Vanredno stanje odrazilo se i na lokalne samouprave. Analize tek treba da pokažu pravo stanje stvari. Imaćemo mi jedan presek stanja da vidimo koliko smo potrošili, koliko je pao prihod, šta nas očekuje eventualno u budućnosti, od čega ćemo odustati, koliko smo uštedili, nešto smo i uštedili, dakle nije bilo prevoz radnika, nije bilo prevoza đaka, nije bilo besplatnih užina, ali s druge strane smo nešto i u minusu, dakle deca koja nisu išla u vrtić dva meseca neće platiti roditelji ništa, ali će radnici morati da dobiju zaradu, a znaju roditelji da plaćaju 20% od ekonomske cene, a mi 80%, tih 20% sada mi moramo da nadomestimo vrtiću da bi oni primili punu zaradu i tako dalje. Bilo je pada prihoda u javnim preduzećima zbog toga što su i šalteri i blagajne prestali da rade. Bilo je naravno i preporuka da se odloži plaćanje komunalnih usluga na 3 meseca. Prestali su veliki sistemi da rade kao što je Tigar, Tajestri, Tigar rade 1. maj, pa smo imali manjak i u budžetu od strane poreza na zarade. I sve ćemo to da stavimo na papir kada, evo, prođe maj mesec, mislim da je pravo vreme za sumiranje. I pored vanrednog stanja, Vasić ističe da je zadovoljan ostvarenjem budžeta za prvi kvartal ove godine. Ja sam gledao prihode i rashode u budžetu tokom januara, februara, marta i aprila, zaključno sa aprilom, mogu da kažem da nije veliko smanjenje prihoda u budžetu u odnosu na planirano. Ako mogu ovako, dakle, januar, februar, mart, april, to je 4 meseca, znači jedan kvartal, 1/3 bi trebala da bude idealni nivo prihoda, to je oko 33%, mi negde oko 30% prihoda od planiranih u budžetu imamo sa krajem aprila, što je izuzetno dobro, ali mislim da će se to malo odraziti i kroz maj mesec, jer treba tek isplatiti te majske zarade. Drugo, mnogi će poslodavci malih i srednjih preduzeća iskoristiti priliku da poreze i doprinose odlože za narednu godinu. Vidjet ćemo kako će, kažem, to biti u aprilu, ali su nam nešto i prihodi, ovaj, rashodi manje. S druge strane, vidim da je velika panika među drugim lokalnim samoupravama. NALED u čijem sam upravnom odboru je zajedno sa Ministarstvom financije formirao jednu radnu grupu da sagleda situacije po lokalnim samoupravama, da da neke preporuke vladi kako da pomogne lokalnim samoupravama. Kompletan intervju sa gradonačelnikom Pirota Vladanom Vasićem možete pogledati u emisiji Oni kažu, koja je na našem programu večeras u 21 sat.